pozivam vas da stvari rešavamo onako kako stvari treba da se rešavaju, kako ljudi rešavaju stvari razgovorom, ali istovremeno poručujem, nemojte imati iluzije da ćemo o bilo čemu da razgovaramo i da ćemo moći o bilo čemu da se dogovaramo dok Srbe na Kosovu i Metohiji progonite, hapsite i lovite. Dakle, moja poruka je poruka prestanite da progonite Srbe, prestanite da hapsite Srbe i okrenite se budućnosti.